Proteklog vikenda počeo je drugi deo prvenstva Lige mlađih kategorija Regiona 5. Košarkaši Palanačke mladosti zabeležili su prvi poraz protiv ekipe Knjaza iz Aranđelovca. Mi smo prvo kolo igrali kao domaćini ovde protiv Knjaza iz Aranđelovca. Izgubili smo tu utakmicu 11 razlike, posle jedne ovako malo slabije igre. Ja sam bio malo nezadovoljan sa odnosom naših igrača prema toj utakmici, ali dobro, evo sad početak je drugog dela, ja se nadam ćemo u toku nedelje neke stvari popraviti da sledeće nedelje igramo u Kragujevcu protiv ekipe Šumadije i mi nadam se nekom dobrom rezultatu. Što se tiče juniorske selekcije, ona još uvek se nalazi u pripremnom periodu, njihov deo, drugi deo takmičenja nije počeo, oni će znači da obavljaju taj pripremni deo gde će odigrati još par prijateljskih utakmica i mislim da će se dobro spremiti za drugi deo prvenstva. Ako govorimo o samoj igri, šta je kritično kod vaših igrača? Napad ili odbrana ili ipak nešto treće? Pa, konkretno za ovu utakmicu malo je slabiji bio napad, odnosno realizacija slobodnih bacanja, gde smo imali preko 20 promašenih slobodnih bacanja, što je znači veliki broj. S obzirom da igraš kod kuće, tako da stvarno tu utakmicu nismo mogli da dobijemo, s obzirom, kažem, koliko smo imali promašenih šuteva, odnosno slobodnih bacanja. Da li može, može da se kaže da je razlog tome i loša priprema za nastupajuću sezonu? Pa nije priprema, mi smo skoro počeli trenirati, znači mi imali smo jednu pauzu u ovom prvenstvu, znači treniramo nekih desetak dana, tako da verovatno to ima uticaja na to, a i malo kod dece, da kažem, došlo do nekog opuštanja posle te pauze, tako da kažem, da nadam se da ćemo sledeću utakmicu koju budemo igrali, bit će to bolje.